Evo ljudi, kao što vidite, počela sam da snimam Minecraft sa Dex Rokom. Ćao, ćao ljudi. I za sve vas koji niste vidjeli, Dexi je snimio prvu epizodu na njegovom kanalu i možete da je pogledate dole u opisu, pošto ćemo ostaviti link ili ćemo napraviti neku playlistu, vidjet ćemo. U svakom slučaju, Dex i ja smo proživjeli svašta zajedno, bukvalno. Ona prva epizoda je bila haos. Uspjeli smo da umremo oboje, tako da imamo čak i kuću ovde. Napravili smo kuću, znači sve možete to da pogledate na njegovom kanalu. Ja sam umrla tako što me ubio zombi, a Dexi je slučajno umrla. Sasvim slučajno, ja sam umrao tako što mi je... Da, totalno me Kika nije ubila. Totalno. Uopšte. Ma ne, totalno nije. Za drugu epizodu smo se dogovorili da ćemo Kika i ja da napravimo ovde na ovom jezeru kao najveću moguću kuću. S kojim materijalima? Nije baš kao da ih imamo, iskreno. E, imam ideju, brat. Idi u kreativ mod i daj nam. Okej, odlično razmišljanje Kika. Ja mislim da je to savršena ideja, tako da hajmo u kreativ mod. Šali se, ne ljudi, stvarno, morat ćemo prvo da uzemo i da se potrudimo zapravo da uzemo materijale i onda kada to zapravo uradimo, morat ćemo da baš ono damo sve od sebe, napravimo kuću, zato što smo Kika i ja arhitekti, znači da se to zna. Ja sam najbolja arhitekta, pogledaj ovo kako sam lepo sagradila kuću, šalim se ljudi, to Dex uradio. Ovo je iskreno kuća Kida, evo, bez zezanja Kida. Bez zezanja ti si pravi builder. Ja bi živeo, mogu da spavam. A ja? Nema mesta za tebe, ja moram spavati. Ajde, beži s mene, ne mogu da zaspim zbog tebe tu. Evo, ja ću da spavam na šporetu. Zašto ja ne mogu da zaspim? Što je ovo? Baci mi neke čini, ne mogu da zaspim, molim te, peva mi neku pesmicu za spavanje. Ne znaš kako da zaspim. Spavaj, spavaj, bebo mala. Ne znam šta bi ti ja sad dala. Ne znam ništa. Noćna mora, budi se. Aaaa! Gledaj ti šta je zombi, a mi smo ribs za 2 minuta bukvalno. Evo ja ću ti pomoći. A, lagujem. A, Kika, gotovi smo. Beži. Beži, pomeri se odatle. Samo beži, nisi mrtva, ako se ja pitam. Beži u kuću, beži u kuću, zagradi se, zagradi kuću. A, nemam blokove. Preživjeli smo Kika. Nemo da mi se vrti u glavi, brate. Šta si predvara, ovo preživljavanje? Ovo je moje najgore preživljavanje do sad, to smo tebe možda. Ne, nemaš sreće kad igraš sam. Kika, krave, okej, ovo nam je dalo bukvalno nadu za život. Sad smo ostali živi, to je sjajno. Dobre, trebaju nam ove krave da bi se nahranili. Mnogo sam glana i trebaju mi kravi. Dex, smijelam. A mislija se da je krava. Mislija se da je krava. Života mi moga, nisam namjerno. Kika, slušaj me, nisam namjerno. Baži, samo si pomislio da je krava, dobro? Kika, veruj. Kika, evo ti tvoje stvari ovde. Jednostavno ih lepo pokupi, znači stvarno se izvinjam, znači iskreno nisam htio da te ubijem. Da, samo si mislio da je krava. Pa da, ali nemoj da te to uvredi, mislim, krave su sveta životinja u Indiji. 10 stejkova, to je sjajno. Ajde Kika, skuvaj to, ti znaš da kuvaš, valjda. Znam, vidjeli smo u Dexovom klipu. Da, koliko imaš uglja? Gde si našla to uopšte? Svaka ti čas, znači našla si uglja, to je sjajno. Pa ti mene ne slušaš, omg, on mene ne sluša, ljud. Prosno si našla, me zanima gde. Nema viš, ja sam ih uzela se. Da skupljamo materijale, hoću da nam kuća bude bela, vajd, kao ono moderna kuća što si... Molim, pa onda moramo u nether da idemo. Ne, moramo. Što može belo da bude? Ovaj, plank, drvo. To ima, ako hoćeš možemo otići donde. Čekaj, kuvam još uvek. A, kuvaš, ajde. Čekaj, izvali pola. To je. Kako ono ručka. Ručke da se ugojiš malo, vidi bre kako ti mrzi. Ajde, da pozovemo Boga i da mu kažemo, Bože, nemoj više da nam šalješ ove zombi. Jel više će to da radi? Ajde, čekaj da izvadim svoj iPhone. Znači sad ću da te odvedem tamo i uzet ćemo baš puno materijala, vratit ćemo se, napravit ćemo kuću, jel može? Može! To je to, ajde. Ajde, brz. Ja te vozim. Imaš ti vozačku? Ne. Nemaš. Ništa, ja imam dozvolu valjda, tako da ono, nemam baš dozvolu za brod, iskreno, to nisam dobio još uvek. Tako da valjda se nećemo snupati. Videla sam ti nova kola, Dex. Jesi? Jesam, jer bi me promozio onim kolicima. Da, molim, u čemu? Molim? Pa nisu to kolica, to je auto. Baš. Kako volim ovo drvo, naš? Ali nemoj samo sve da pretvoriš u wooden plank. Neću. Ajde, vozi me. Što da mi je brod? Znaš što je bilo super, kad bi mogli malo veći brod da napravimo? E, ja bih bio iskreno srećan, zato što gledaj koliko nam je usko. Bukvalno ne mogu da dišem. Bukvalno tvoj cape ulazi u moju facu. Stvarno, znači. O, zaglavio sam se.
moramo da skupimo mnogo materijala. Treba nam baš puno materijala, pošto želimo napravimo veliku kuću. Ok, posjećemo da... cijelu kuću i to je to rešeno. Ne, alo, krenuli, Kika, slušaj. Krenuli su. O, krenuli su sobi, ali ja sam posekao pola šume, tako da možemo da krenemo. Kika, a, beži. Ajde, da ih ubijemo. Ajde, bravo. I onda ću ti dati ovo što sam skupio, da jednostavno bude kod tebe, zato što ti si imaš bam. Ok, to je to. Ajde sad da krenemo, jel može? Koliko si nakupio ti, mislim vidiš? Da će nam biti dovoljno. Znači, ja nisam tamo blejeva, razumeš, ja sam bar nešto radio. I ja sam uradila nešto, ja sam tražila hranu. Šaj se, bila sam na Tinderu. Je, znaš da se vratiš kući? Jako je jednostavno, jako. Ovdje. I tu smo, jej! Ajmo, imam aplauz. Parkirala sam brodić. To je odlično, Kika. Aj sad mi ovako da rešimo neke stvari. Ja bi iskreno sad želeo da mi prespavamo. To zvuči kao dobra ideja, zar ne? Iskreno, slažem se. Ej! To je ta prva noć koju smo prespavali zapravo. Uspešno, bravo. Evo ga, sad smo se probudili i šta ćemo sad uradimo? Znaš, kako je lepo, vidi. Znam, sad ćemo da pravimo kuću, ali... Da, znači ovako, hajde prvo da posećemo travu ovu, zato što stvara. Kornjača! Gde si vidjela? Prvi put vidim kornjaču. Da mi veruješ, mislim da igraš stalno Minecraft, ali ovo je prvi put da vidim kornjaču. Wow, jel ti cool, omg, kornjača. Ne, kornjače su po meni beskorisne, ja nemam pojma šta može od kornjače. Bukvalno mi nije jasno. Možeš da praviš bebe. Šta onda? Praviš bebe. Na što ovdje može? To sam se sad setio. Možda da praviš od kornjače kao kapicu i onda možda dišiš pod vodom. Stvarno? Da. Kika, ja pravim stubove ovdje i tu će nam biti kuće, ali može? Zato što kuće ipak ne može da ne bi. One bar nešto mogu da urade, a ti? Čekaj, a gdje ja to stavim? Ovdje? Da, samo simetrično da bude i to je to. Ne taj blok, ne, još unazad. Ne? Dva bloka unazad. Okej. Ja ću umreti dok to uradim, ali... It's worth it. Pazi da ne umreš, please. Umirem. Preživjela! Evo, ja pravim bre kuću, Kika, arhitekt. Nice. Ovo će da sad biti neki stup. E, znaš kako možemo napraviti? Tipa da bude kuća... Tako kao što sad stoji, razumeš, tu ćemo je podići, a da ulaz bude s ove strane. Gde sam ja sad, može? Dobro, možemo napravimo mostička. Pa da, i onda tu napravimo neki mostić. Znaš koliko će ovo dobro da izgleda, ali možda je malo preveliko, a? Nije. Pa slušaj, moram i ja da napravim svoju sobu, da imam svoj kompjuter i ti... Okej, da. Znači, moja strana je leva, tvoja je desna, može. Ovdje će bude sredina, će nam bude dnevni boravak. Aha, a iskreno baš nema toliko mesta, znači sad smo ga preterali. A nema veze, daj čekaj, sad ćemo pretvorim ovo. Ovo bude ovako. Da, te visine. Evo, ja ću opravim to. One eternity later. Sada smo rešili ovaj donji deo, pokaži Kika šta smo radili. Znači, imamo ovdje pod i malo smo podigli stubove, ali sad, pazi ovako, kuća bez prozora. Kako je to kuća bez prozora? I sad sam htjela da kažem, slušaj, ja mislim da nam, mislim, realno gledano, ja sam ljubitelj kuća koje su ono sve od stakla, razumeš? Dobro. Tako da ne bih baš voljela da nam, ono, da imamo zidove, nego da umjesto zidova imamo stakla. Ali naravno ne sve da bude staklo. Isto, može. Evo, na primjer, ova strana. Ne znam kako si ti zamislio, da nam bude ona... Ne, znaš kako možem? Da bude staklo, baš to što si suprotno, znači da nam bude taj širi deo staklo, ne, a onaj uži da bude kao sa blokom. Evo, ovo tu da bude od blokova, a taj tu deo gdje si ti da bude staklo, može. Ajde, a treba nam staklo, hoćemo napraviti od pjeska. Dođi vamo sa mnom, moramo da napraviti... Pazi što zna, okej, seća se neče. Alo, igrala sam Minecraft 5 godina, what do you mean? Dobro, okej, izvini. Šta sam, ljubila sam. Evo je kokoška. Lopatom si je ubila. Evo ga Dex Rock. Našla sam Dex Rocka. Čekaj, je li ovo Kika ovdje pored? Ne, Kika je krava koja si je ubio u tvojom videu. A da, izvini. Kao, evo, ubio sam te, mislio sam da si krava, ali izvini. Pa da, pa nisam ja zapravo mislio da si krava, znaš. Ja sam samo mahinalno mislio da si ti krava. Na to. E, imamo dosta sad, iskreno. Ja imam sada 61 sand. Ja tek 20. Dosta je, ja mislim. U stvari, ako bude trebalo još, uzet ćemo kasnije, važi? Važi. Šta? Kika? Šta? Šta je ovo? Alo? Ja ovo nisam vidio u Minecraftu i života mi moga. Šta je ovo, lama? Kika, šta je ovo? Alo? Ja i ti kad smo igrali Minecraft, ovoga nije bilo. Klikni, gdje se kliknu ovog lika? On je trader. Da, možda, a ovo je emerald, brate. Aj, molim te da ga zatvorimo. Ajde ga zatvorimo negde, please. Ne znam. Aj, doći, čekaj, sad ću ja da ih guram sa strane, a ti napravi, brate, neki... Ajde, napravit ću rupu, da, čekaj, napravit ću rupu ovde. Ubaci ga ovde, napravio sam rupu. Mac. Jesi uspjela? Alo, vidi ga, vidi ga. Dođi. Dođi, da. Mac.
Zovi ga, ajde. Imam hranu kod sebe, imam Oreo. Ne! Ne! Pobegao je, si ga udarila možda? Ne, nisam. Ajde ga mi zatvorimo ovdje. Pao je dole. To je. Nije moglo bolje od ovoga. Lik, ja ne vjerujem. Lik se sam zatvorio. To je to, Kika. Imamo ih. Ja ne znam što je ovo, znaš da prvi put vidim ovo Minecraft. Daj stavim da mogu da vide. Pa to su oni traderi, ali nikad nisam vidjela. Te bra, Lik ima lamu. Alo, ima lamu, Lik je, brate, bogataš. Ajde da spavamo, paši mrak opet. Ajde. Pazi, kuća nam već izgleda kao kuća za sad, zar ne? Izgleda kao splav neki. Pa da. Inače, ljudi, ako bi željeli još da snimam sa Dexijem, odnosno Dex Rockom, obavezno da ostavite like na ovom videu. Jer Dex Rock mi je rekao, ako ovaj video dođe do 20.000 lajkova, on će nastaviti da igra sa mnom. Tako je, to sam je rekao, ako bude ispod 20, ja ne nastavim, evo iskreno. Zato što nisam dovoljno dobra za njega. Tako je. Tako da obavezno da razvalite like. Ja sada pečem pesak da znaš. A za to vrijeme moramo da smislimo tačno kako će da bude kuća, znaš ono. Moramo imati neki izgled bar u glavi. Da. Ja ću to da smislim, ja sam bolja od tebe. Lol? Kako se uvredio ovu? Jesi uvredio, Dexi? Pa ne baš. Pa iskreno bolje gradimo tebe. Važi. U sljedećoj epizodi, ako ljudi budu lajkovali ovaj video, ću da ti pokažem šta sve znam da napravim u Minecraft. Znam i može. Pikachu. Znaš Pikachu da napraviš? Da. E pa to možda bude zabavno onda. Ili beskorisno. Ili beskorisno. Kontam da pomerimo ovaj stub. A čekaj, da pravimo ovo ovako ili? Ne, napravit ćemo mostić, nemoj ga sad praviti. Napravit ćemo ga da izgleda baš lepo, onako, znaš. Da bude stylish. Ne znaš šta je samo sad fazan, ja bih želao da mi pogodimo sredinu. Čekaj, ja sam matematičan. 22, znači, okej. Okay. I ovo 23, ali 22. Okej, okay, kako sad izračunamo gde je sredina? 11, what the f***? Možemo da presijemo da radimo bilo kakvu matematiku ikad u životu. Ajde, ovdje stavimo da budu vrata, može, baš na tom bloku. I tu će nam biti vrata, nice. Jesi ovdje mislio staklo da bude? Da, i bukvalno da bude po cijeloj dužini. A šta si mislio ovdje gore da uradimo, ovako? Gore ćemo smisliti nešto. Da, nismo puno ispresili taj blok, nego ćemo nešto drugo smisliti. A možda sad, ovo? Može. Daš. Ali da ne bude baš birč, zato što sad nam je baš generično, znaš, sve nam je isto. Znam, onda onaj dark wood, a? E, može, ako ga nađemo negde. Onda ćemo u nekoj sljedećoj epizodi da idemo... Da istražujemo, može. Da, u avanturu nađemo dark wood. Evo ti svo staklo, drži. I ti ga postavi tamo, a ja ću da rešim ovo. Napravit ću baš puno ovih kao pećnica. 5 minutes later. Alo, Kika, dolazi vamo. Evo me, evo da dajem hranu ovima. Napravio sam 3 pećice i sad se baš brzo ispeklo, sad ću ti baciti svo staklo ovde. Imamo stek i 15 za sad. E, znači sad treba da bude i sa ove strane tu, a ovdje ćemo smisliti nešto drugo. Da, bukvalno skroz staklo. A šta misliš da možda, brate, napravimo kuću na sprat? Biće naravno, da. Znači biće 100% neki sprat. Skroz staklo sve da bude. A jao, pa tebi bi ovo ide dobro, Kika. Stani sekund. Da. Znaš šta sam kontao možda? Sa ove strane, da tipa napravimo nešto drugo osim stakla. Stani ovako, aj sad mi da ogradimo svuda sa staklom i onda ćemo kasnije da rešimo onako dekoraciju i to. Jel može? Okej. Ljudi, ja želim da vam kažem jednu stvar. Hoću da sada svi koji gledate Kikin video, uzmete vaš prst. Tipa, želeo bi da uzmete mali prst ili nos još bolje i da lajkujete video. Jer ako lajkujete video nosom, dobit ćemo još dovoljno stakla da napravimo kuću od 2 sprata ovde. I želeo bi također da kažem da je Kika najgori Minecraft igrač. Molim! Ja bih žela da kažem da je Dexrock najbolji Minecraft igrač. Šta sad ja da kažem? Ništa, ti si sad ispod negativaca, ja sam... Lol, hvala što sam negativac. Okej, ajde završi ovaj tvoj najgluplji video na svetu. Okej, bre, čuti. Okej, ljudi, nadam se da vam se svidio ovakav video, dugo nisam snimala Minecraft i nadam se da vam je drago što snimam sa Dexrockom, pošto meni zaista jeste. Znači, još jednom kažem vam, njegov video možete da pogledate dole u mom opisu i ako bi želeli još da snimamo, obavezno da razvalite like, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!